primjer, njihove te kada ustanu i mišljenje i sve, ja razumem što oni kažu, ali ja se samo ne slažem. Ja ne kažem da te ljude ne razumem ili da se protiv, ja samo se ne slažem sa njima. Ne slažem se, meni me tedes bolje od MBA. Listi su sve u isti, pa ne, jebote, pa šta, da te ubedim da je bolje. Drago mi je što sam makar malo našom učinom. Ajde, da ću što vas pokazati. Znaš, kako se zove, što me razumeš, za taj trip i za sve to, znaš. Naravno, meni to ništa nije čudno. Znaš. Ovo je, da ne zjebaš, ljudi kupio treću sluši. Ti šestu za redom, rođeni. Ti bira ludi, napolje odeš, za 10 godina, odeš i napiješ se i vratiš se ovdje. Za 10 godina imamo jednu pauzu od 8 meseci. Za sve sam znači pokažem, ti ćeš. Gde? Ja, dobio si stvari! Wow! Tuši korac. Kako su dobre. Aua su dobre, zvezdane, sve. Vidi ove. Ove su najjače. Ove mi se sviđaju. Dobre su sve, ali ove su mi najjače. Ove TN. Znači, patikice, kako znaju, ko zvršava, Bože mi oprosti, ko da se utvora za patišadu patike. Ali je topar. Ali je topar. I ove krem. Crno, možeš malo da ubiješ, da? Čarape. Vidiš što mi je osnovno, znaš neki rizno kupio, pošto smo se zezali oko majice. A što su dobre. Znaš kad sam se zezal što je dala ovome... A znaš kod ti posla? Pa znaš, ne znaš. Kako znaš? Pa kod ti posla? Misliš da je Filip, da je sin? Pa ne, nego pitam. Osman mi je. Sve ovo? Ne bre, ne za to ovo. Oooo, brutalna, baš je alšmekerica. Ali ovo nije za svaki dan, ovo je baš ono. Ali ne, nego ja dolazim kod Osmana u radiju. A predamnom Ana poklanja Rodniju majicu koja je kupila meni, pa je bilo ono, pa mi nije dala. Ono Jordan, onaj Jordan crveni. Kod Rodnije. Da. Ja ovako gledam i kam je real, pa smo ono, real onda mu daješ. Pa kao znaš, oni, čekaj, nema veze, došao sam, pričao sa mnom, daš mi majicu. I ona kao, pa dobro, nije ti, znaš, posle sam ja tela za trening. XXL, majica, Jordan, crni, ovako, ona, skroz crno, ono. Da, vidjela sam da nose razbira. Da. Kažem, jesi ti realna, stvarno? I nebitno. Ulazimo, tu je bila svađa, kako se zove, u radiju, i ja kažem, sad se svađaš za majicu, i kaže, on, kupit ću ti ja majicu. Šta si kao, šta se smaraš za majicu? I ja, prošli put, on dođe, ja kažem, da mi majica. On kaže, za ženu, kaže, nešto mi. Kako mene podsjeti? I sad ja kad sam ušao, ja kažem, ne, znam, nisi puno majica, a ono ovako. Čekaj, mali, kao znaš. Baš je lepo. Ali sam se oduševila. Znaš koliko mi treba da ljubav? Vidio sam i moj. Sve. Mirav sam ničeo što ja bilo što... Ne, ne, ali stvarno... Znaš kakve su lepe, da si najčice, ja sam to neki, dao sam... Ja mi reći, ben, ja te bele novi. Kome ja? Ja. Malo su za mnije, pola broja veće. Ja mu dao tu to jednu majicu. Ja, malo sam se spoločio. Ona je dao da ti sve obuko mi učinu. Da. Znaš ovo. Ali sam bio srećan, znaš kakvi su, odmah se čipe čepe. Da. To je jaj. Da, ovo sam surac. Ja, neki si, to te razpolođio. Joj, kako sam ovdje, da viš kako sam se igrao. Joj, Bože, kako. Čim da se daći to, ja ovo prvo ne ovdje živimo, pa to je ovo način od ovih priča, razumeš me, ne ovdje. Znam, pa zato jeste nevjerovatno. Znaš, kad se tako čapio tim stvarima, ja tu ima, znaš ono. Ma vrati, joj. Samo čuti, ajde, i vidi ono, sve ti je rekao Mikica. Da, dobro. Nadam se samo je to da si ne shvatila. Da, ajde. Ajde. Idemo se. Koliko je sati, ljubav? Sati ti je još 10 minuta. Stižiš.